ni škola, školica. Čik pokot, ni škola, školica. Čik pokot, ni škola, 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 školica. Školica, čik pogodi. Epizoda Nebeska tela. Čik pogodi, čik pogodi. Čik pogodi. A šta to da pogodi? Zdravo, Kiko Kiko. Zdravo, Gugu. Dobar dan, učitelju. Dobrodošli u školicu Čik pogodi, u kojoj kroz zagonetke i raznorazne igre učimo o svetu oko nas. Danas ćemo kroz zagonetke da učimo o nebeskim telima. Jupi, baš se radujemo. Da li znate gde se nebeska tela nalaze? Nebeska tela se nalaze u svemiru. Odlično, Kiko Kiko. Nebeska tela se nalaze u svemiru, a svemir je beskonačno prostranstvo koje nas okružuje. Učitelju, a šta to znači beskonačno prostranstvo? To znači da svemir nema kraj i na koju god stranu da krenemo nikad ne bismo mogli da stignemo do njegovog kraja. Wow! Sad kad smo naučili šta je svemir, da li znate da nabrojite neka nebeska tela koje se nalaze u svemiru? Ja znam. Mesec. Znam i ja. Sunce. Tako je, deco. I mesec i sunce su nebeska tela. Ali osim njih postoje još mnoga nebeska tela, kao na primjer zvezde, planete, meteori i komete i još mnoga druga. Deco, da li ste spremni za prvu zagonetku? Jesmo! Slušajte onda pažljivo i pokušajte da pogodite o kojem se nebeskom telu radi. Leti kad ugrejem, ajmo na kupanjac kažeš. I zbog mene kremicom se mažeš. Moje putovanje od jutra do mraka traje, a moja svetlost dan i toplotu ti daje. Čik pogodi, ko sam ja? Na kupanje se ide samo kad je toplo. Kremicom se mažemo da ne pocrvenimo. To je nešto što svetli od jutra do mraka. To je sunce. Sunce! Bravo, deco! To je tačan odgovor. Sunce je, znajte, zvezda i kada ga gledamo, iako izgleda maleno, ono je 109 puta veće od naše planete Zemlje. Jesi li se i ti namazao kremom za sunce? Jesam. Kljun. A sada slušajte pažljivo sledeću zagonetku. Koža mi je bela, a glava okrugla. Nekad izgledam ko kifla, a nekad ko kugla. Kada dan dođe, na spavanjac poću, jer sunce sija danju, a ja svetlim noću. Čik pogodi, ko sam ja? Bele boje, okrugao. Čekaj malo. Nije stalno okrugao. Učitelj je rekao da nekad liči na kiflu, a nekad na kuglu. I svetli noću. Aha, pa to je onda lako. Mesec! Bravo, Gugu! Bravo, Kiko Kiko! Pa vi sve znate, pametni ste kao mame i tate. Deco, mesec nije ni zvezda ni planeta, nego zemljin satelit koji stalno kruži oko nje. Hajde da vidimo da li ćete pogoditi poslednju zagonetku. Pa hajde da probamo. Najviše, ali baš najviše nas na nebu ima. Svetlimo leti, a i kad je zima. Ti zamisliš želju kad vidiš naš let i crtaš nas uvek sa krakova 5. Čik pogodi, ko smo mi? Ima ih najviše. Svetle noću. Ispuniti se želja ako je vidiš dok pada. I crtamo ih uvek sa 5 krakova. Ha, mislim da znam.
I ja mislim da znam. Zvezde! Ma bravo, prave ste pametnice. Zapamtite, zvezda na nebu ima više od 200 milijardi, a to je toliko da svi mi zajedno ne bismo mogli da ih izbrojimo. Wow! A sada, za kraj, Kiko, ponovi našim drugarima šta smo danas naučili o nebeskim telima. Kroz svemir lete sva nebeska tela. Neka su žuta, a neka su bela. Neka su hladna, a neka su vrela. Nebeska tela su zvezde i planete, ali takođe i meteori i komete. I naša planeta Zemlja spada među nebeska tela. Ona kruži oko Sunca, a Sunce je zvezda vrela. I za jedan krug oko Sunca Zemlji treba godina cela. Od 8 planeta Zemlja je po redu 3. 109 puta je manja od Sunca, a od Meseca 50 puta veća. Drugari, ovo je bila školica Čik pogodi. Vidimo se opet u sledećoj epizodi. Ako želite više o nebeskim telima da znate, pitajte vaše mame i tate.